Dobroveče Aleksandra, dobroveče tebi, tvojim gledalcima, sada sve već popularnijeg i poznatijeg YouTube kanala o diskretnim herojima i heroinama današnjice. Hvala ti na pozivu prvo i ukazanoj časti zato što si me uvrstila u ljude koji čine te heroje i heroine današnjice i koji svojim radom i zalaganjem mogu da daju primer nekim novim generacijama. Evo, ja sam nešto razmišljao o čemu da ti pričam večeras u ovih nekoliko minuta i eto, neko svoje razmišljanje o svom životu i svom razvoju do sada podelit ću sa tobom i sa tvojim gledalcima. Kao što znaš, ja sam već dugo u turizmu, radim u turističkoj organizaciji, ali sam završio filozofski fakultet na katedri za istoriju i mislio sam nekada da ću kao profesor istorije da radim do kraja života. Moj rad sa decom, sa podučavanjem mladih ljudi, nekako sam smatrao humanim pozivom i uživao sam u tome, mogu da kažem, dok sam to radio. Naravno, život nikad ne možeš da planiraš, život čine razne spletovi okolnosti, tako je bilo i sa mnom u životu, imaš mnogo planova, misliš dok si mlad čovek da ćeš te planove stići sve, da ispuniš, a onda kako ide vreme i kako idu godine shvatiš da nije baš tako. Još kao mlad čovjek bavio sam se sportom pa sam mislio da ću biti poznati fudbaler, ali naravno za to je trebalo mnogo truda, rada, talenta i neko da te pogura. Ne prolaze uvek najbolji. Isto je bilo i sa gitarom. Kad sam uzeo gitaru u ruke, poželao sam da budem rock i pop zvezda, da na sceni zabavljam milione ljudi, da uživaju u mojoj muzici. Ali šta je bilo potrebno za to? Takođe rada, truda, odricanja, želje za usavršavanjem, sviranjem, na što ja nisam bio spreman. Nekako sam bio izgleda suviše mlad za to. Možda nikad nisam bio krotkog i pomirljivog duha i uvek sam težio za nečim novim, ali je dosta na takav moj duh uticalo to što sam odrastao možda u tim 90. godinama, on je odrastao, bio momak tim sumornim, zlokobnim, ratnim 90. godinama, pod sankcijama u građanskom ratu sa NATO paktom, gde si morao možda i brže da odrasteš nego što je bilo potrebno. I nekako me tu zainteresovala politika. Kao student, još u studentska politika, kasnije i posle završetka fakulteta, sam se aktivirao politički jer sam smatrao da ta moja lična želja za nekim promenama u društvu i stvaranja demokratskih reformi našeg društva treba da bude želja i drugih ljudi, odnosno da zajedno sa drugim ljudima radim na tome. Moje političko angažovanje traje i do dan danas sa malim kraćim pauzama, ali eto nikad nisam odustao od toga, nažalost iz jednog možda prostog razloga što naše društvo još uvek nije transformisano u demokratsko društvo i u onako društvo kako ga ja zamišljam i kako bi ga ja hteo. Kažem, godine iza mene su ticale da stalno menjam poslove, eto, sada sam u turizmu, uđu vremenu sam završio i master sam turizma za turizam i hotelijerstvo i nekako precizno da planiraš svoju karijeru u Srbiji nije baš moguće po meni. Jasno definisana orijentacija ka nekom pozivu teško je ostvarljiva. Moj rad i delovanje na društvo se ogleda u tome da eto, imao sam priliku da 4 godine budem i direktor turističke organizacije grada Niša i smatram da sam dosta se trudio i dosta uradio na tom polju. Tu šansu sam iskoristio i ostvario neke svoje vizije i neku svoju misiju zbog koje sam i došao na tu poziciju. Nažalost, kako to kod nas biva, politika se umeša, odjednom si na vrhu, sutradan te nema i nije lako prebroditi to, priznajem, nije mi bilo lako, na nekom si bio vrhuncu karijere, a onda te neko odjednom sputava u to, ne zato što ti nisi toliko sposoban i radan i voljan, već zato što jednostavno nisi podoban.
ali nisam se dao. Iskoristio sam to vreme da se stručno usavršavam, iskoristio sam to vreme da spoznam sebe i da možda otkrijem neke nove talente koje ja imam u sebi, a koje nisam znao, a to su fotografija i pisanje. Tako da, evo, tu nazad par godina nekom svoj profesionalni rad zasnivam na tome da pišem dosta o istoriji našeg grada i fotografišem dosta naš grad, spajam to jedno sa drugim i mislim da to daje rezultate. Mislim da sam negde pronašao sebe u tome i da će možda to negde biti moje posao i u budućnosti. Možda i ne, možda bi volao da karijeru završim kao profesor nekog fakulteta gde ću možda ponovo neko svoje životno iskustvo, svoj rad i svoje znanje da prenosim i na neke nove buduće mlade generacije. Nikad se ne zna, rekoh već, život se ne planira, život čine neke razni spletovi okolnosti, šta će biti nadalje ne mogu da kažem, ja sam ipak istoričar, bavim se više prošlošću nego budućnošću, ali eto, na kraju ću da završim s ovim da čovjek treba da ima neku motivaciju u životu, čovjek treba da ima neki svoj cilj, čovjek treba neku svoju misiju. Ja, hvala Bogu, imam misiju da sam ovde zbog sebe, svoje porodice, svoje dece, svojih prijatelja i dokle god postoji šansa da ovo društvo bude bolje mesto za život, ovaj Niš, ova Srbija, ja ću da se trudim i da istrajem na tome, ne samo zbog sebe, već i zbog svih vas. Aleksandra, nadam se da sam ispunio tvoje očekivanja i nastavi samo, jer znam da si u ovoj mojoj priči ti verovatno i sebe videla. Pozdrav!